Jesam ja u programu? Nego šta ste? Htjela bi da pitam za sina, za njegovu budućnost i za zdravlje i za ženitbu. Sad ću da vidim. Pa vaš sin nije oženjen. A? Nije oženjen sin. Nije. 69. Jaj. Pa 69. 8. 6. Pa šta čeka, da padne plafon? Ne znam, pa zato baš pitam. Ima kratku kosu. Molim? Ima kratku kosu. Kako se zove? Kratku kosu ima, kažem. Da. Vidim. Ne može da se oženi, mora da pusti kosu. Zašto? Da pusti kosu? Da bi se oženio i mora da počne da sluša White Snake. Samo tako može da se oženi. Inače drugačije ne može. Znači nek pusti kosu i White Snake grupu nek sluša. I oženit će se. Izvini, ne čujem dobro. White Snake. White Snake. Molim? Maj sneg. Ma koji Maj Sneg, joj. White. White, joj, Bože. White. Izvini, ja ne čujem dobro. Kako ne čujete? Ajde, ja ću da vam diktiram. V, V, A, A, J, J, T, P, ne P, T, T, S, S, N, N, E, E, J, J, K. Š, Ma koji Š, K? S. Joj, Bože, K. Da, Dobro, eto, upisali ste. da. Znači, na pranje kose, nema šišanje do juna, White Snake nek sluša i oženit će se. To je. Ajmo dalje. Pa kad nauči ko je David Coverdale, onda može. Ajmo sljedeći gledalac.